stvaralaštvo nije rezervisano samo za umetnike, nego za bukvalno svakog čoveka. Ako niste završili akademiju za, ne znam, slikarstvo, vi ne možete da se bavite stvaralaštvom, jer to znači da niste pravi umetnik. Ne. Vi ste mogli da imate prirodno talent za slikarstvo, mogli ste prirodno, možda ste mogli čak i da vas neko nauči, ko je znao taj zanat. U svakom slučaju, ako ste talentovan pisac, ako ste muzičar, ako ste, pa čak i ako lečite čoveka, možda niste doktor, ali jeste lekar, to što vam neko nije potpisao, ne znači da vi nemate pravo na stvaralaštvo. Što znači, čovek je stvaralac u svakom segmentu svog života. To je najbitnija stvar. I to ako shvatimo, onda ćemo shvatiti da je kreacija na svakom koraku naša. Da se potiče zapravo iz centra naše individualne svesti.